kažemo sad ulica, a njega baš briga koliko će naš da se šeta. Evo sada, ratni vojni invalidi, ljudi koji nemaju hleba da jedu, sede u Pionirskom parku preko puta Skupštine. Danima spavaju na travi, ljudi bez nogu, bez ruku, nemaju hleba, odsečena im struja, pola njima. Mislite da je neko obratio pažnju njih? Oni su invalidi.